Vidimo se Ok, ljuči, u poj. nas u drugoj epizodi. Već druga, bog te Tako kako da... vrijeme ide. Da, znači, Sharp 1. Morat ćemo mi u Nether. Jer ima mnogo knjiga, znači da napravimo obojica po Sharp 4, to je to onda. Aj, naćemo se. A samo stavljaj Enchu gore u backpack, šta znaš? Ako bi neko Zar ga nacrnuo. nisam vratio? Aha. Čekaj, da ja bacim ove gluposti neke. To, Ja to, imam samo to. jedan gepul, ali imam dosta golda. I šta, idem ja provjerit ove dol chestove što vidio. Na kojoj sam na visini? Na 13, bog te, pa da je ispod, idi još. Jel, previše mobova. Ne, hoćete bi igrati 1-7, eto vam 1-7. A ovu skinulo mi jedno srce od creepera, ali ne veze, dobro je. Jao. Okej, našao sam neki cave. What the fuck? Koliki, brate? U, gold! Našao sam... ništa posebno, našao sam horse armor jedino. Ja sam našao cave, ali ne diamonda, što je najgore. Našao sve šlapse. Ja nisam enčomač. A nas bi moglo šrinkat sada. Ne, ne bi, ne bi. Neću, neću. Previše je mobova, ali doslovno previše. Jao, majko. Našao se još golda. Ali će mi trebati pickaxe novi. Creeper mi puku. Koliko ti skino? Dva srca. Dobro. Šta piše, radi? Morate lapis staviti. Moguće. Pukao mi je kramp. Fuck. Gdje mi je iron? 8 samo irona. Ne mislim da je previše mobova, ali doslovno previše. Skupljaj nam sad iron za... backpack... za... anvil. O, da. A nemam... nemam... ma toga... kramp. Šta nema? Nemam krampa. Nemam ni ja viška, čekaj, jedino da ti dam... Evo, pravi. Jedan level. Ćemo... Ne znam gdje da idem više. Da li da idem odmah u Nether, a? Da skupim levele, da enchantujem mnogo knjiga. Ma trebamo, nemamo ništa, oni su već diamond, brate, stvari. Pa ne mora znaš da su svi. Ne, ja ti kažem, ima i... 100%. Ima neko, ali ne vjerujem da su svi. Jer, vidiš, brzo šinka, bar da imamo dobre swordove.
Nemamo, brate, moramo skupiti prvo za Envila. To da. Okej, ja sam našao još neki cave. Gold. Jel ti treba lapis? Ne, imam 41. Jedan ću sada sebi ovaj mač. Našao nije sam loš cave, ali nema diamonda mnogo. A ja kako ne... će onda enchantovat? Kako da... Brate, šta sam golda našao? To je lapis. Da. I šta? Da. I izađeš nakon svakog ganča. To je odlično, onda... Onda ne moraš ti da mjeriš. Znači, skupljamo iron. Da. Dobivam levele kopajući iron. Malo, ali da. What the fuck, nećeš vjerovat, opet kopam da napravim i nađem diamonde, to znaš koliki je vein? Vein od 6 diamonda. I imam jedan u backpacku, imamo dva, znači možemo craftat chestplate, ne. Ti, craftaj chestplate, bolje je. Misliš? Da, 100%. Ajde. Mislio sam dva sorda, to je 4. Nemoj. Možda bolje je dva sorda i jednom je od nas boots. A moraš i to, tebi boots, no ja ti nisam, ja ako krepam... Evo, craftam ja dva sorda. To ti je rip, vrat. I boots. Okej, ovo će biti dobro. Koliko si irona iskopao? Imam 21 iron. Treba nam 30 i nešto. Imam ja 25, 6. Evo ti molim te, ako možeš ovo ispeći sve, ovaj gold iron. Evo ti moje dvije pečene. Jer idem ja da... I cool mi staviš to. Evo, stavio sam. Kaj, lapis. What the fuck? Meni lapis nije kupilo, jel? Ja sam na 1.7 možda zato, jel? Jel sam ga bacio? Ne, bacio. Oh, what the fuck, šta ja pričam? Ništa, ja ću ovdje čekat da se ovo ispeče. Sharpness 1 na Diamond Sword, odlično. Da, izlaz svaki put, dobro jest. Dobro, imamo dva Sharp 1 Diamond Sworda, to je odlično. Odlično. Jer sad samo knjige onda. Rokat i... Može. Ali moramo definitivno minat. Mene će šrinkat sada ovaj. Pa probaj da se skloniš da te ne šrinka. Jel sad šrinka do 1500 ili od 1500? Sad šrinka... Samo malo. Sad je na 1500. Znači na 1000 će doći sada. Pa najvjerovatnije. Moram se ja pomaknuti. Sklonjaj se pod hitno jer morat ćemo u nether. To će nas spasti od... I od šinka, a i onaj... Općento... Bog levela. Dobro, imam diamond boots proti 1. Mada ću ja enchantovati ovaj ostali armor, jer šta ja znam. Možda nije baš pametno zbog levela trošenja, ali nema veze. Nek imam enchantu. Na koji si ti kordama? Sand... Halo? E? Meni puče Discord. Ne znam. E, ja sam ušao u 1000. Evo me na minus 999. Ajde, jel možeš doći na moje kordove? A teško, brate. Mislim da idem u nether. Ili da ja odijem sam u nether, jel ne znam, a? Ne, ti pojma. Jer moramo, zaista nećemo naći armora dovoljno, onda bit će problema. Jel imaš dovoljno za
Za šta? Server je zalagao. Meni je krešao Minecraft. Ozbiljno. Ma veze, ulazi ponovno. Krešao mi Minecraft i to mi se dešava uvijek na Lunar Clanetu i sad dok se on upali tra... Okej. Okay. Jao, da li je Lunar Client sad pukao kad mi najviše treba? Jer ne, ne, ono, ne pali ga, nego samo piše ono kao out. E, ne znam ti, aburaz, vidiš to. Jao, majko. Zašto se meni ovo mora desiti? Samo mi to treba da ne uspijem ući prije ovoga... Sad će fight. Sad ga šrinka za 4 minuta na 500 blokova. Da, znam. A mi ćemo morat otići u Nether, ako ja uspijem ući. Palim ja ovaj obični Minecraft launcher. Svaki slučaj, ako ovo ne uspije. Se pokrene, pošto mu treba obično... Kakav PC imaš, brat? A, poprilično loš. Mislim, ono, imam dosta FPS-a zbog Lunar Clienta, baš najviše. Ne znam ja šta je to. To je taj klijent kao neki za FPS. Te imate neke modove. To je u biti kao cheat breaker, samo što je, kako bih rekao, drugi sad vlasnik, šal. Mene ćeš šrinkat. Pa izađi opet, probaj. Hm? Probaj opet da izađeš. Evo, kraj bordera sam. Ja sam... Jao, de reci Dakio, nisam white lista, ne mogu da uđem na server. Nek ide vrlo off. Brzo. Kuca vrlo on. Kako ti je Nick? Kako ti je Nick? F1OX. Oooo! X, ušao sam. Eto, stavio sam to, mene će šrinkat sada, 90. Jel me čuješ? Da. Halo? Halo, jesi tu? Da, tu sam, ali krešao mi opet Minecraft. Nije, i sad si na serveru, ali imaš dvije crtice. E, sad te izbacu. Evo, palim obi. Ja. Ovdje je neko bio. Možda... Ja sam ga ripnuo, vjerovatno. Za minut šrinka... Evo, palim lounge. Ne znam, ja se spremam za... Bude fight. Okej, okay, šrinkalo me.
Jel? Živ sam. A? Živ sam. Ja sam... Izgubio sam menč, jer me je šinkalo vani. Ne, seri. Da. Mi je ništa, rip smo ovu. Ali imam Diamond Sword za tebe, samo mi treba... Anvil mogu napraviti Sharp 2-1. Koje su ti korde, brzo mi pošalj. Kako se to kaže, šalje je bot. Send. Što ti dođeš do mene? Može. Kako da isključim ovo Toggle Sneak, okej. Znači, da još jednom pošalj da mi budu, pošto oni sad pišu. Staj mi u taj, brate, jedan Diamond Sword u backpack. Halo? Jel se... Halo? E, gdje staj mi taj sword u backpack? Pa evo, kucao sam backpack, ali ništa se ne dešava, lago je. Mene otvara Kipa. Normalno. Kala me opet. Ne mogu da vjerujem šta mi se sad dešava, je. Logging. You are already connected. Jel me čuješ sad? Da, čujem te. Ne znam šta mi se desi. Backpack. Evo ti sword, eh. Jel imaš anvil napravljen? Ne, napravite te uvaj, daj im uvijek. Dobro. Gdje su jabuke? Daj mi jednu jabuku. Geplove. Ne, ne, običnu jabuku daj. Aha, koliko sam i sve uzeo. Šrinka za 3 minute. Evo ti Anvil, brzo ako imaš nešto, jedan čaj. Da jav ja, šta? Da, jedino knjigu bi probaj. Nemam Anvila, nemam Enchant. Oh, shit. Nemam, gotovo, to je to. Jebi ga, rip smo ovo. Ja ne znam kako se krafta ovaj bow. Dozvi. Jel ga nije tijelo kraftat, ne znam na što je se desilo. Ide ti stikovi, ono, kao, ne znam kako da to objasnim. Ma dobro je, napravio sam, ali nije mi ga tijelo napraviti. Treba mi se naći, ispeći to goda, brate. Ajde, daj još jednom korde. Sad ćeš rinkat za 2 minute, pa ćemo stavno. Daj korde, daj korde. Četsto se... 9, dobro. 457. Ja sam blizu tebe. Što ovo ti? Jes? Jesam, ajde. Daj nam odmah... Nemo, red, imamo 2 minute. A? Ajmo u border ući prvo, e. Aj. Dođe vam. Samo pas da ne dobiješ full damage. Jel, koliko imaš gapova? Nema full damage, imam 3. 3, ja imam 2, dobro, ne veze. Ja imam bolji armor. Treba ispeći, imamo mi golde još za par geplova. Znam. Idemo prvo probat. Daj rampu naći, brate, ili nekoga odaviš, to nisu. A da me nije ovako sjebao ovaj launcher i ovo, kako se zove. I lag, pošto mi je dosta lagovalo. Ne znam zašto. Ja tebe čujem, ti mene očito ne, jer ono, ja ti pričam nešto, ti ništa. Da. E, ovo smo smajali, samo još ovo. Drugo. Gdje ideš? Sekundi, da, tu sam iza tebe. Dobro je, bar će nas, bar nas nije će oboje, šli. Okej. E, ono, tamo neko, shiftaj.
Foxline je, Foxline, idemo ga, solo je. Misliš? Da, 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 požuri. Gdje je? Ne znam. Uf. Stani ovdje. Ja sam ga bio vidio 100%, samo ne znam gdje je odšao sad. Možda je nadrve. Možda je nas primijetio. Nema fall, ajmo dole, ajmo dole, ajmo dole. Gdje? Zalaguo si. E? E, zalaguo si. Pa, meni, da, evo vidim, stojim i sve. Ajmo, ajmo, prati me. Ne, pa ti si mi u vodi. Kikalo me. Brate, požuri, ako me Foxline nađe, ja sam mrtav. E, izbaci me iz vode ako možeš. Ne mogu, nema šanse. Postao si villager. Ušao sam. Hajde. Pa ne znam šta mi se dešava s internetom, ovo nije normalno. Hajde vamo. Nemoj sad da se upao fajta to desi. Nadam se da ne. Ovo mi je da sad najgora epizoda što se tiče ovih stvari. Mm. Ali moramo biti oprezni, ovo je 100 puta 100 sad već. Da, da, da. Neko pravi gore nešto. I prave se blokovi. Dođe vam. Imaš buv? Imam, imam. Da ga probaš skinut. Gdje? Jem ti ga gore u zraku. Ne vidim ja to. Ozbiljno. Da, jer mnogo je daleko. Nije baš daleko. A dobro, ja igram na 20. Lik! Žuti! Fuck, Hani i Stefan, bježi, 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 bježi. Jesu li nas vidio? Da. Bježi ovam preko vode, prati me, je. Ne bi rekao da sam vidio, pošto ne idu. Možda neće u fight. Čekaj ga, čekaj mene. Moramo naći nekog pod hitu, ne? De, aj trebaš, trebaš, brate, 5 gold. Da, evo je. Dođi, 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 dođi. Shiftaj, samo shiftaj. Vidjeli su nas. Ozmi. Hoćemo. Da. Nemoj, nemoj, nemoj. Stefan, ja imam, ima diamond chestplate, bog te. Ja imam 4 strijele, jel imaš da kraftamo za strijele? Nemam. Imam ti 2, jedan ovaj. To, to, to. To su još 4. Odoše, odoše, odoše. Gdje gold? Dobro je, dobro je, dobro je. Samo malo, u backpacku je uzmio dozvo. Čuvaj me. Ajde, ajde. Oh fuck. A treba ono gore zabranit. Zar je dozvoljeno kaj... Vama je neko prošao. To su možda oni za njih. Pazi na taj gold. Šestdeset sekundi, jesmo mi u tome, nismo, jesmo, nismo. Jesmo, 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 jesmo. Nismo, 150 blokova će ići. Pa da, ali mi smo minus 120 i 30. Pa da, fuck. Svi ispako šta. Jes. 12 golda. Imam se još 2 gepla, evo. Jabuke. Koliko sad imaš geplova? Ja imam 3. 3, ja imam 4. Koliko imaš srca? Ja evo u stvari tebi još jedan. Jedno manje. Nemamo više golda. Mi u backpacku? Ne. Okej, pazi, možda će nekog šrinkat ovdje kod nas, pazi. Samo vidjeti.
Samo oprezno. Mhm. Ja imam bow, znači to nam može dosta, dosta pomoći, pošto imam 8 strela i power 1, a ne vjerujem da će baš svi biti to ubiti stekao on. Samo sam vidio da Stefan Hannibal i nema uopšte chestplay diamond. Trebao sam ja tebi možda dat boots, hoćeš? Ne. Ajde dođe ovam. Opet mi zalak. Čekaj. Čak imam 4 gravi, ova. Nešto se dešava. Da, to je super. Dobio sam jedan. Dobio. Daj mi jedan. Evo ga još. Evo ti ovo. Jas, koji. Opet sam zalagao. Ozbiljno. Ja imam 16 strela, to je super, je. Dobro. Ajde, ajmo ovamo gore. Jedan sekund. Jel vidiš? Da. Znači sad će 100-100. Morat ćemo se vratiti tamo. Ali ima još 4 minute. Da probam nekog naj, znaš, prije final bordera, jer puno nas je, 12 nas je, a 100 puta 100 će biti. Či, ne, ja sam otišao neće, če si ti? Ovdje sam blizu ove vode, ne znam gdje se još. Kod šalje. Evo među smo bili malo prije, gdje smo pekli gold. Ja, ne znam gdje je to, daj kode. Minus 70, dobro. Minus 70. 62. Dolazim. Aj. Evo me. Mhm. Čemo roknuti ove ovaj kokoši. Na džaba nam kad nemamo onoga... Gaj gore šta su napravili. Rampa stvarno kuću pravi. Da. GG. Valjda nas neće šinkat gore, je. Znam li da nas šinka svi u gore? Čuvaj me. Ajde da prijeđemo na ovu stranu, a? Jel da napravimo most? Ovako. Jel svaki slučaj ako bi trebalo bježati. Da uđemo mi ovdje ovo, a? Volio bi da fajtamo nekog prije final killa. Ovoga prije final bordera. Ne znam koga, brat. A možda su neki i pod zemljom još. A vjerovatno. Ducky je sam. Foxline je sam. Ko je bio sa Duckyem u timu uopšte? Entarex? Ali njega je George ubio. Čekaj, zar je neko... Da, George uzeo kill, ja nisam to ne vidio. Da. Vidiš, nigdje nikog, samo smo vidjeli za sad njih četvero, ajmo dole polako. Pa za 2 minute, ajde da se mi vratimo ipak ovamo, da nas ne bi šrinkalo. Da budemo spremni. Ovi se ne biju, ne znam zašto. Ajde ovamo da priđemo malo prema borderu, ovdje će da šrinka. Samo. Sad ćemo mi ovako ovdje, ovdje ćemo mi stati, vidit ćemo ako nekog tamo šrinka u kut. Samo shiftaj ovdje ovako negdje u drve. Jesmo mi tu, jesmo. Bude li Ducky ili tako neko... Znači, Ducky... Ajme probaj rukom udar, da vidimo ima li ovaj... Ima, ja mislim. Ne bi da skidam jer... Kraj druge epizode, to je to. Idemo sljedeću.